U suštini kolega je objasnio celu situaciju, međutim mogu samo da kažem da u tom trenutku nema vremena ni prostora za neko razmišljanje i donošenje nekih odluka, znači tu se deluje bukvalno momentalno što bi se reklo i nama je najvažnije i srce nam je na mestu onda kada shvatimo da smo spasili jedan mladi život koji je tragično mogao da bude ugašen. Tako da nama je u suštini to posao, sa tim se srećemo jako često, ali eto, možemo da kažemo da smo mi vatrogasci i van naše dužnosti, kada smo na dužnosti u uniformi, kada ne, i to je to. Otprilike mogu samo da kažem da je veliku zahvalnost dugujemo i pre svega našem ministru policije, našem načelniku celokupnog sektora, naše organizacione jedinice, jer jednostavno ljudi su prepoznali ovaj čin kao čin koji je human i koji bi trebao da se prikaže u nekoj široj javnosti. Iz policijske uprave smo obavešteni da je dete dobro, oporavlja se i mi će najverovatnije danas pušteno kući.